Kada je prošao najzbunljiviji period godine za domaće borovničare, berba, i kada sumiraju utiske o sezoni, naša novinarska ekipa našla se u Podrinju. A tamošnji savetodavci nam rekoše da moramo da upoznamo mladića koji je u svoj zasad borovnice uložio mnogo znanja i truda, te danas mogu da kažu da ima jednu od najreprezentativnijih plantaža u tom delu naše zemlje. Na veliko zadovoljstvo uputi smo se u Lešnicu, a tamo nas je dočekao Slavko Kovačević, momak koji je završio poljoprivrednu školu i koji je zaslužan za ovaj zaista fenomenalan zasad borovnice. Ideja se javila po završetku negde srednje škole da pronađem opet sebe negde, da pronađem svrhu u svom tom znanju. Pa seli smo porodično zajedno, dobro, još par drugara i ima zasade borovnice, obišli smo, pogledali kako to sve izgleda i dogovorili se da ne bi bio loš posao. I tako je uz podršku porodice koja je bila voljna da sasluša i uvaži mišljenja najmlađih članova, Slavko otvorio novo životno i poslovno poglavlje. A kako je bilo uploviti u tu avanturu, otkriva nam ovaj mladić. Pa ovo je, da kažem, dedovina. Imao je tu veliku ulogu i deda. Imao je i on veliku želju, da kažem, da se podigne ovde, da se obnovi gazdinstvo, da se neko vrati opet ovde. I 2019. smo ušli konkretno u priču, deda je kasnije umro i onda smo familijarno nastavili, ušli smo to nastavili. Njive su zakorovile, godinu dana nije niko ni održavao uopšte. I onda smo uz pomoć konsultanta Slaviše Šestića iz Šapca ušli u ceo proces podizanja. Odrađena analiza zemljišta, analiza vode, on nam je dao savete o pripremi celog zemljišta i kasnije smo sa njim nastavili saradnju, primenjujemo njegove savete o prihrani i o zaštiti biljaka. Sadnice su, Slavko nam reče, kupili u rasadniku Topalović iz Lipolista i zahvaljujući njihovom kvalitetu uspešno su startovali. Biljke su posađene prošle godine, 15. marta. Ove godine smo imali prvu berbu. Prošle godine nismo brali, skidali smo cvetove i, da kažem, negde u februaru ili martu smo je orezali, pripremili za ovogodišnji rod. Sorta je Đuk. Zašto? Zato što ranije rađa. I tada Srbija ima ulaz na tržište u Evropi. Ne postoji nigde u Evropi još da u to vreme rađa i onda smo se odlučili za nju. Najbolja je cena tada, konkretno. Ono što je prvo uočljivo kada stignete na ovu plantažu je da su biljke na bankovima. Upitali smo Slavka zašto je doneo tu odluku. Konkretno kod nas je pH, da kažem, bio idealan u zemljištu i zato smo se odlučili. Dobro, još jedna stvar, ljudi kažu ne može da rodi u saksiji isto koliko i u banku. Da je i moćnija je nekako biljka u banku. I onda smo se odlučili ipak za ovaj način proizvodnje. S obzirom na činjenicu da je sve više plantaža borovnice u Srbiji i sve su brojni oni koji ozbiljno razmišljaju da se upuste u tu avanturu, interesovalo nas je koliko je potrebno uložiti sredstava kako bi zasad izgledao kao ovaj u Lešnici. Ovde je podignut zasad prvi na hektar i 10 otprilike. Hektar je efektivnog zasada. Potrebno je otprilike oko pasa zgradom sve sa... Zgrada je potrebna zbog navodnjavanja, onda mora i ona da se radi. Otprilike oko 130.000 evra je potrebno za taj prvi hektar. Kasnije, kada se širi, da kažem, već manje para treba, ili imate već opremu za navodnjavanje, samo produžujete. Planiramo još proširenje na 70 ari, kasnije još vidjet ćemo 2 hektara dalje. Sada kada znamo na koja ulaganja moraju da budu spremni oni koji reše da uplove u ovu biznis avanturu, vreme je da čujemo šta ih sve čeka od obaveza i poslova na terenu. Tokom godine, da kažem, provedemo nekih 300 dana sigurno. Pa najaktivniji je period tada u, da kažem, toku berbe. Svaki dan konstantno smo ovde ujutru od 6 do uveče, dok se ne završi, dok se ne spakuje borovnica, dok se ne odveze u prijatno mesto. To je neki najaktivniji period baš kada smo po ceo dan ovde. Ali
periodično imamo opet i plevljenje i đubrenje, konstantno se kosi, naravno što više kiše, više se kosi početkom sezone. Sad je već usporila trava. Kasnije na jesen, neko orezuje u jesen, mi smo opet, da kažem, rano proleće ili kasna zima, orezivanje. Pa mi smo orezali malo jače. Išli smo na nekih biljka mogla da nosi, imali smo biljke koje su mogle da ponesu i 3 kg, ali išli smo negde na prosek kilogram da izvučemo po biljci. U berbi je bila tačno toliko. Na 3000 biljaka bila je 3000 kg. Mnogi od borovničara nisu se ove sezone mnogo nadali, jer je godina bila jako izazovna za proizvodnju. Međutim, na kraju je bilo baš sve kako treba. Isto nam je potvrdio i naš današnji sagovornik. Borovnica otišla za Holandiju, izvežena je. Cena je krenula od 7 evra, pa kasnije kako se tržište popunjava sa količinama, tako i cena spada, ali godina je bila ok i cena je, da kažem, dugo je držala cenu borovnica. Pa berba je kod nas trajala ove godine nekih mesec dana. U suštini što pre se obere, to je bolje i zbog cene i zbog svega, ali otprilike od 20 do 30 dana traje berba. Pošto poslova očigledno nema malo, upitali smo Slavka ko njemu pomaže, jer čini se da je sve ovo preveliki zalogaj za jednog čoveka. Ne može jedan čovek. Tu smo otac, majka, ja, brat kada dođe iz Nemačke, pomaže i on i imamo još jednog radnika i nas četvoro smo tu konstantno. Nekada kada imamo drugih obaveza, kada se... Da kažem, ne stignemo da oplevimo, onda više ne možemo da postignemo i onda moraju da se zove grupa ljudi da dođe da se završi. Ali, da kažem, nas četvoro, petoro to postiže dobar deo posla. Da bi se posao obavljao još lakše i sa više elana, vetar podrške koji dune u jedra poljoprivrednika iz državne kase dobro dođe. Pa da, mi smo dobili sve subvencije na koje smo konkurisali, što na lokalnoj samoupravi, tako i na državnom nivou. Ostvarili smo subvencije za navodnjavanje, za substrat, za same sadnice, za protivgradnu mrežu, za ograđivanje. Mislim, sve je prošlo kako treba. Na kraju uspešne sezone svi su dobro raspoloženi i jasno nam je zašto je tako. Međutim, osmeh ovog momka znači mnogo više i ukazuje na entuzijazam zbog posla kojim se bavi. Da mu znanja ne manjka vidimo po stanju zasada, a priznaje, raduje ga i činjenica da mu se brat uskoro vraća iz inostranstva i da će u buduće zajedno koračati ovuda i graditi još uspešniju poslovnu priču. Šta drugo reći sem, bravo!